I jako nam je drago da u ovom programu personalnih asistenata opština Vračar, uz opštinu Stari Grad i Savski Venac, praktično prva u Srbiji i da smo začetnik nekih dobrih stvari u našoj zemlji, za koje se nadamo da će biti za par godina u svim opštinama u Srbiji i stoga vam kažem dobrodošli na Vračar uvek i u svakom momentu smo spremni i radi da pomognemo osobama sa invaliditetom. Prvi smo osnovali Savet za pitanja osoba sa invaliditetom, radimo dosta, ne možemo svega sami da se setimo, jako nam je važno da dobijemo ono što bi Englezi rekli feedback na srpskom, neku povratnu informaciju šta je sve to što treba da učinimo, ali ako pogledamo, bitno je samo da budemo pravični, da budemo iskreni i da kažemo da svi ljudi zaslužuju istu šansu, iste mogućnosti i zbog toga i ovaj program personalnih asistenata ovde na Vračaru dobrodošao.